Po mom mišljenju, stil je u stvari način oblačenja, to jest kako se neko oblači. Stil sam ja kako se ponašam na sceni i kako pevam. Stil. Kad si mi lepi. Jo, zaboravila sam. Možda neka karakteristika neke osobe. Ima neku vezu sa oblačenjem. Ne znam. Pa stil oblačenja, moj stil neki. Stil je kad se lepo obučeš. Moj stil je prepoznatljiv. Kada spremam svoj styling, uglavnom volim da koristim žive boje. Uvek se trudim da izgledam drugačije nego ostali. I obožavam šljokice. Više gledam, naravno nešto da obučem. Neću valjda da idem gola. Sada ovo što ja nosim. Nekad sam baš u panici šta treba da obučem. Uvek pitam mamu. Desi se da mi mama kaže nekada mi nešto ne stoji. Ne volim farmerke. Voljela bih da izgledam kao Rihanna. Ne kopiram druge. Sve volim da jedem. Kuvene viršle nikad ne propuštam. Ne propuštam Carnex viršle. Pileće. Zato što su one mnogo lijepe. A kada ja spremam viršle, one su obično ili kuvane ili pržene, ali ukusne. Pa sve se izbrčkaju ovako. Kada ja spremam viršle, one budu veoma, veoma ukusne. Moram da idem. Vidimo se!